je Marko, šta piješ? Pije, hoće. Imamo samo one tablete davati. Amire, veterinarska stanica je došla, valjda da uzme uzorak od ovih. Može, kasne. Evo ima tu. Tu pa ima. Evo tu je. Evo tu su ja. Rešeno. Mark, hoćeš indulina? Ha? Hoćeš indulina? Ne, još, kasne. Kad malo zaspim onda. Nema reze indulina. Svoja batinu svoje, čekaj kući kad ćeš doći. Bajalo bi noći leći. Aja, malo brže mora. Da, boš leć malo brže. Idemo leć piće. Ide ti to preko Romanika. Kaj brže, brže, kad ja ne opreći. Pići, pići. Gleda zoru kako sviće, nije meni nikad ostav, tvoji ruku, tvoga tila, opet će nas zagrljene. Znači sutra zora svijela, nije meni nikad ostav, lipa si moja bila, opet će nas zagrijene, ja pjeva na plebek, znači skupa zora bila. Dost, dost! Vidim da nije. Ovo mira, ovo mesa. Ne, ne. Skoro da si ovako miti ja se pitan, a čera se ne te mače? Sjedi kraj mene, sedan sam ja. Četvr mesto, tu se ne bilo na nama. Da se više ne vajava. Što palme ne razlu, to se više ne valjava. Nema sreće, nema sreće, sa drugom sutra sretan bit ću ja. Najbolja slav, najbolja slav. Ne palmi, sad više ne razlu. Pa tu smo otjela. To se više ne valjava. A moja draga, ova sutra sreće. Sam ja, pam, pam. Sve smo izmiješali. Nema veze, ali nema da draga nije pored. Ništo se više ne daje. Nema veze, palma nije više krenine. Nema veze, što nema moje drage. Sad drugom sutra sretan bit ću ja. I nema veze, što palme razu. Pam, pam, pam. To nije pola metra, a dobro. Ja sam to pola metra. Na svobu kao ti, a dobro je čisto, daleka od brava. Dobro, ja sam prošlo na zume. Poruku, ne se već. Na isto, daleka od brava. Neće više, a? Thank you.
Da, ne, još mogu ići, ali basove imala vode. A u ovim tu se